Udruženje žrtava nasilja HAIR okuplja žene, inače žrtve nasilja. Oni su pre par dana obeležili 3 godine od osnivanja. Naši današnji gosti su predsjednica udruženja, gospođa Hajri Ramadani, i advokat Ana Maksić, inače naša Aranđelovčanka. Ono što je značajno za naš grad, za Aranđelovčane, je da ste nedavno osnovali kancelariju u našem gradu, ali da krenemo redom, obeležili ste 3 godine postojanja. Sa kakvim rezultatima možete da, uslovno rečeno, da se pohvalite? Pa, za ovih 3 godine mi smo stvarno obezbedili 90 porodica žena, mislim, i muškaraca i žena. Znači, pružili smo im pomoć, što pravnu, što psihološku. Našli smo, na primjer, zubare koji su im pružili, popravili bukvalno sve zube, našli smeštaj, posao, znači sve ono što treba, samo da stvorimo uslove za život njima, da se ne vrate nasilnicima. Jer obično žena kad izađe iz sigurne kuće, ona je zaboravljena i ima problem sa institucijama. Znači, ne shvataju njihov problem, da ona ima problem pri zapošljavanju. Naprimjer, na poslu, kad sam pokušala da zapošlim žene, postavim mi 3 pitanja. Da li je ona psihički sposobna, kako će da dođe od tačke A do tačke B i ko će njoj da čuva decu? Ovo treće jeste, znači ona može da radi samo prepodne, popodne, ne može, jer njoj su deca u vrtiću. Zato gledamo da stvarno nađemo neko rešenje za njih, samo da se ne vrate nasilniku. Pa pokušavamo na taj način da, pogotovo po ovim manjim mestima, da probudimo malo sve žena, da skupe hrabru, da ima neko ko će stvarno njima da izađe u susret. Mi smo, na primjer, zamolili Beograd puteve, gde jedna žena radi, njoj nije imao ko da čuva ćerkicu, poslali smo molbu i oni su tu molbu prihvatili da samo ona radi prepodne, da ne radi popodne. Tako da stvarno gledamo da im pomognemo u svim pravcima, koliko možemo. Evo, rekli smo da su udruženjem osnovale upravo žene žrtve nasilja, korisnice sigurne kuće, i upravo kada iz nje izađu, vi ste toga i bili svesni, onda se tek postavlja pitanje šta dalje i kako dalje. Da, ja sam bila godinu dana u sigurnoj kući i ja sam žrtva nasilja isto, i kad sam videla da išla sam u posetu pojedinim ženama koje su izašli iz sigurne kuće, da one živi u nekom podrumu ili vlazi sa 3 dece ili 4, to od mene, znači, to mi je bila ta nepravda prema njima. Mislim, kad kažu pružamo besplatnu pravnu pomoć, i kad sam išla da tražim tu besplatnu pravnu pomoć, i ja i ostali, to je samo šablonski, otkucaju nešto i kaže idite sad sami na suđenje. Suočavanje sa nasilnikom na sudu, to je jedna strašna stvar, pogotovo za žene žrtve nasilja koje se plaše njega. Nikako ne treba žrtvu slati samu na suđenje. I šta je još tu gore, što sudije, na primjer, uvek otkrivaju adresu žrtve nasilja pred nasilnikom, neće da sačuvaju, barem to da ih sačuvaju, da ne traže pred nasilnikom adresu. Mislim, meni se to desilo, mom sinu, ja sam rekla hoću da vam dam adresu, ali vi da je imate. Ona je tu počela da viče na mog sina, pogotovo, kaže 300.000 kazna ako ne date adresu. Tako da treba institucije da imaju taj osjećaj za žrtve nasilje, ako stvarno hoće da pomognu žrtvi. I kao prvo, žrtva stvarno nema toliko dokaza koliko oni traže, jer nasilnik nikada ne radi to pred svedocima. Svedoke nema, znači ako nije modra i te modrice prođu i znaju da biju, da ne bude modro, znači jako teško dokazati silovanje u braku, psihološko nasilje i ekonomsko nasilje. Znači, moraju da nekako omoguće ženi ili žrtvi da nekako dokaže to. Znači, moraju da se uključe dosta stručnjaka, što veštaka i ostalih ljudi. Zato ne odustaju od suđenja, jer prvo što je jako skupo to veštačenje, oni nemaju to da plate. Drugo što nemaju advokata. I onda, mnogo žrtava znam da su napustili zemlju, pobegle ili su se vratili nasilniku.
Upravo to, pomenuli smo težak život nakon izlaska iz sigurne kuće, mnogi naravno i ne prijave pa ostanu da žive sa nasilnikom. Evo ovih dana prosto i portali i vesti su zaista tragične, deca koje su nastradala u požaru, otac je u zatvoru upravo zbog nasilja u porodici, majka je otišla, što bi rekli, trbuhom za kruhom, deca moraju da ostanu sama, tako da, eto, ne samo da stradaju žene, strada čitava porodica. Jeste, jeste, to stalno pričam. Kad kažu 30 žena ubijeno, nije 30, to je, znači, 30 očeva su nam u zatvoru, 60 dece su na ulici, bukvalno, i niko ne priča o njima i niko se ne pita šta, kako, da li su oni na ulici, ko radi s njima. Mi izgubimo jedan mobilni telefon pa smo u stresu, zamislite njih ako izgube u jednom danu oca, majku i kuću. Koji je to stres za njih? I ko radi sa njima? Koji stručnosti radi s njima? Znači, to se nikad nije ni pričao, ni neko potegao to pitanje. Ana, Hajri je pomenula pravnu pomoć, ekspertska grupa Saveta Evrope rekla je da postoje u Srbiji pomoci i postoji napredak u tom poštovanju Istanbulske konvencije. Da li možemo sa tim da budemo zadovoljni? Šta ona donosi? Koliko se napredovalo i šta znače te mere koje ona uvodi? Pa što se sprovođenja svih protokola i same Istanbulske konvencije tiče, da, ima pomaka, ali mislim da to još uvek nije dovoljno. Mada, kod nas svakako svaki pomak je zadovoljavajući, ali mi kao udruženje se ne mirimo sa malim pomacima. Ima pomaka u tom smislu što nevladin sektor učestvuje u svemu tome i pruža zaštite žrtvama, ali mislim da se ceo taj civilni sektor ne bavi time šta žrtva radi kada izađe iz kuće i kako se zbrinjava. To je ono na što mi najviše u stvari obraćamo pažnju, jer postoji sigurna kuća. Kada je žrtva u sigurnoj kući, ovo za adresu je zaštićeno, znači ne postoji, ne daje se njena adresa, ali ukoliko nije štićenica sigurne kuće i ako se pojavljuje sama, onda su svi podaci o njoj dostupni i ona je stvarno ugrožena i dalje. Isto tako, veoma su veliki problemi što su one i žrtve institucionalnog nasilja, odnosno jako retko se žrtvi pridaje značaj u pravom smislu. Jer žrtve u momentu kada pobegnu od nasilnika, kada ih nasilnik izbaci iz kuće, kada se desi neka situacija da su one povređene, one ne mogu da budu svesne i ne mogu da budu usresređene i trezvene da tako i pričaju. Budu mnogo izgubljene i njih niko ne shvata za ozbiljno. I dešava se da kasnije i menjaju iskaz i da kasnije se ne sećaju nekih stvari. Negde je to i normalno jer mi kada doživimo veliki stres, sami mi to potiskujemo i ne možemo da prepričamo celu situaciju kakva je bila. Jednostavno naš organizam se brani samo toga. Mislim da to vrlo treba uzimati u obzir. A što se tiče zastupanja i finansija, jako je veliki problem to što žrtve su finansijski zavisne od nasilnika, najčešće, i samim tim nemaju sredstava da obezbede sebe i decu kada izađu iz sigurne kuće ili kada napuste kuću gde su bile u nasilnom okruženju. Ne postoji rešenje. Ne postoji rešenje i niko u stvari to trenutno i ne radi. Mi smo sada na proslavi godišnjice naše imali sreće da nas ljudi prepoznaju šta mi želimo i da ponude neku vrstu pomoći i saradnje, tako da smo, evo ja mogu da se pohvalim, pošto smo mi Aranđelovčani, malo da se hvalimo, dobili smo obećanje da ćemo dobiti prvo gazdinstvo, kako bismo mogli da počnemo sa sprovođenjem našeg projekta osnaživanje žena kroz poljoprivredno gazdinstvo, odnosno ideja nam je da one budu u određenim domaćinstvima, da mogu godinu dana tu da borave kako bi za sebe zaradile, da mogu kada izađu da funkcionišu bar narednih godinu dana koliko toliko normalno, da ne zavise od toga da će ostati bez dinara, da nemaju da prehrane sebe i decu ili da plate stan. I također smo dobili, pa da kažem obećanja, ne, nego smo dobili ponudu za pregovore sa opštinom o saradnji u vezi izrade akcionog plana za ovu godinu i za radne grupe opštine. Tako da to će u narednom periodu ćemo imati sastanke sa njima.
Evo, nedavno je, zapravo juče, preključe objavljeni podatak da je u prošle godine 28 žena stradalo da, u porodičnom nasilju, 12 pokušaja ubistava žena. Bez obzira što je zakon o sprečavanju nasilja u porodici uveden 1. juna 2017. godine, čini se da nije mnogo toga promenjeno. Tad je počeo da se sprovodi, inače taj zakon postoji od 2005. ali počeo tad da se sprovodi, što sam rekla na to kad je počeo taj zakon da se sprovodi, da će biti mnogo ubistva. Što se i desilo, odmah su bila dva ubistva ispred Centra za socijalni rad u Beogradu, to je Novom Beogradu i u Rakovici. Znate šta, prvo mi imamo jako lepe naše znači, zakone koje ne poštujemo, poštujemo običaje. To je onaj prvi zakon od kuće što podaštavaju devojčicu još, ćerku, sestru, zašto dele roditelji imovinu, decu, a ne dele imovinu. Znači, ista prava ima i muško i žensko dete. Znači, moraju da podele ravnopravno tu imovinu, jer ako tu pokažemo da vredi njihova ćerka, poštovaće i muž svoju ženu. Ja mislim da bi tu mnoge stvari bile rešene, tako da će i njen muž da svojoj sestri, a i žena će imati svoj deo. Tako da, ja mislim da samo treba da budu ekonomski jake, nezavisne, da mogu da priušte deci. Kao prvo, ja sam postavila mnogim stručnjacima pitanje, recite mi koji muškarac može da uradi to što žena može da uradi, samo da uzme svoje decu u papučama i da krene život iz početka. Ne, muškarac uvek ostaje da brani samo imovinu, što tu pokazuje da i baš nisu zainteresovani za porodicu, da sačuvaju porodicu, nego imovinu. Tu sam malo iznenađena, retko ko ima, ali jako u malom broju da neko hoće da zaštiti pre decu nego imovinu. Ja da sam muško, ja bi ostavila ženu, decu, idem ja napolje. Ali ne, neće da... Ne znam zašto kod nas to nije tako prihvaćeno da je roditelj jednak i otac i majka. Znači, mora da ima obavezu i otac koji neće da da alimentaciju jer smatra da daje ženi, ne detetu. Znači, naš mentalitet treba da se promeni da bi se taj zakon mogao sprovesti od 2017. Da li bi možda i bilo manje ubijenih žena da se reaguje u startu, jer većina pomisli možda se to neće ponoviti, pa onda nemaju podršku okoline, roditelji će da kažu pretrpi malo, nije to toliko strašno, sramota je, trpi da bi sačuvala brak, da bi sačuvala dete, mnogo je razloga zašto žena trpi. Pa evo ja da vam kažem, ja sam iz jedne porodice, sedmo sam dete u porodici, gde stvarno se vole deca, žene i to. Ja sam mislila da to mogu da prenesem ovamo. I mene sin 15 godina molio da izađem iz te porodice, ali ne, ja sam htela idealnu porodicu gde sam ja odrasla i mislila sam da ja to mogu. I jedna poruka ženama, molim vas, znači prvi put kad se desi, nemojte uzalud pokušavati zato što ćete izgubiti prvo vašu mladost i deca će izgubiti svoje detinjstvo. Znači, presecite, krenite sami na vreme, sve ćete stići. Ana, kada govorimo o zakonu koji, kao što vidimo, da se praktično u praksi ne primenjuje, nasilje se formuliše i kao ekonomsko, i kao fizičko, i kao seksualno, pa kako prepoznati koliki je to broj žena zapravo koji je spreman da zbog ekonomskog nasilja ostavi partnera? Jako mali broj. Prvo, kod nas zakon o nasilju u porodici se, da kažemo, dobro sprovodi što se tog zakona tiče, ali je problem što je on represivan i što samim tim izaziva drugu stranu da uzvraća i na tom i da pravi nasilje i nakon što izađe iz zatvora ili nakon što skine na nogicu ili kad mu istekne uslovna osuda. Jednostavno, uopšte nemaju nasilnici u 90% slučajeva nemaju zaustavni moment da ne vrate nakon toga, nego proradinat i oni hoće da se osvete. Mislim da je to veliki problem i da to u narednom periodu treba podhitno rešavati i baš zbog toga i imamo ovako veliki broj ubistava, pogotovo kad je tek počeo da se primenjuje, ali taj broj nije spao.
Što se tiče ostalih vrsta nasilja, kod nas se nekako prepoznaje samo to fizičko, jer za njega imamo dokaze, tako reći. Znači, odete kod lekara, postoje određene povrede, postoje modrice i imate dokaz da se ono desilo. Psihičko nasilje je jako teško dokazivo, dokazivo je naravno, ali ne možete u momentu kada prijavljujete imati te dokaze, kao kad odete kod lekara pa donesete izveštaj da vam je podliv na oku ili da imate uvrnutu ruku pa podliv na ruci. Ekonomsko takođe teško je dokazivo, jer se ne smatra još uvek kod nas da je ekonomsko nasilje time što samo muž radi, a žena kod kuće čuva decu. U većem broju slučajeva muževi kontrolišu koliko žena troši i kako raspolaže parama i određuju koliko će potrošiti danas, šta će kupiti i šta će raditi. Znači, oni kontrolišu kompletne financije. To je jedna vrsta ekonomskog nasilja i to uopšte nije normalna porodična situacija. Takođe, emocionalno zlostavljanje, to niko isto ne pominje, spada u vrstu psihičkog zlostavljanja. Svaka ružna reč, svako omalovažavanje, svako nipodištavanje ličnosti je nasilje. Dok dođe do prvog šamara, sigurno postoji niz radnji koje su prethodile tome. Od uvreda, mi to podvodimo pod svađu, posvađali smo se. Ne može se izgovoriti uvreda i omalovažavati žena, isto tako i muškarac. Znači, muškarci trpe najčešće psihičko nasilje i samo što jednostavno tako smo podeblje gde muškarci neće izaći i reći ja trpim nasilje. Tako da oni nekako i ne prijavljuju i nije jasna slika koliko u stvari muškaraca trpi nasilje, dok žene kada dođu u situaciju bezizlaznu već sad prijavljuju, ali u velikom broju slučajeva i dalje odustaju u toku postupka. Pomenuli smo, kada je zakon uveden, čini se kao da je porastao broj i nasilnika i teških tih krivičnih dela, što znači da kaznena politika ne pomaže. Pooštravanje kazni ne pomaže, možda rad sa porodicama u kojima postoji takav problem, možda neka sistemska rešenja vezana upravo za rad u porodicama. Pa jeste, treba da se počne od najranije detinjstva i mislim da trebaju da se uključe vrtići i škole, to su od velikog su značaja profesori, treneri, ko je u kontaktu s tim detetom i ako prepoznaju dete da se dešava s njim nešto ili da je stidljiv ili da je nasilan u razredu, verovatno postoji neki problem u porodici. Znači, on jednostavno donosi sliku šta se dešava. I kad bi se tu, na primjer, uključio pedagog škole ili neko psiholog, pa centar za socijalni rad, ja mislim da to može i da se spreči, mislim. Znači, opet, tu su stručnjaci da to kažu. A što se tiče zakona, pa nije sve u zakonu. Znači, mi smo nekad imali stvarno jake institucije, centar za socijalni rad, policija, kad kažete policija, to je bilo... Mi smo izgubili poštovanje prema tim institucijama što se tiče nasilnici, uopšte se ne plaše tih institucija, a žrtve su izgubili poverenje. Jer uvek u nekoj toj instituciji radi neko koga nekog poznaje, pa ajde, nema veze. Znači, nema pravo niko ni za jednu platu, ni za jedan, ne znam, poklon da uništi 3 života ili 4 života. Znači, mora da se drži toga šta mu je dužnost da radi za njegovu platu, a ne za njegove poznanike ili rođake. Kako prepoznati nasilnika? Većina njih ponovi to krivično delo, teško i sa onima koji, eto, okolina ih prepoznaje kao cenjene ljude, visoko obrazovane, za koje bi rekli nikad to ne bi uradili. Da, nasilnik u javnosti je on uvek jako umiljat, jako dobar, ja sad opisujem mog muža. Da, ali verovatno iz iskustva žena koja se prošla. Da, i sve žene kažu, ju kako je on dobar bio, pa jeste, oni su stvarno jako umiljati, jako dobri u javnosti, ali kući to je druga priča. Znači, toliko zna da se dere, da viče, da lomi. Prvo što lome, to je ljudsko dostojanstvo i kod deteta i kod žene. Znači, on, ja ne znam, odakle im te reči, ja ne bih mogla da se setim toliko tih reči, koliko mogu da uvrede i da unište njihovo baš ono sve u njima, i poštovanje i dostojanstvo i ponos i ne znam šta, ljudskost, da nekad su reči mnogo teže nego šamar ili šta već, stvarno. A da li je prelomni trenutak upravo taj prvi
prvi napad, pa žrtva ne odreaguje ili odćuti i onda se to naravno nastavi. Vidite, da mi je ova pamet, a da sam mlađa, ja bi na prvu loptu to sveću odavno presekla, jer koga nema bez njega se može. Znači, bolje sporazuman razvod nego loš brak ili ne daj Bože da se završi ovako. Znači, moja poruka je da ne trpe, da odmah preseku. Jako mi je drago da sam sad, kako ovo radimo, vidim da dosta mlade osobe već dođu da kažu ne mogu vidi ovo, znači, ali opet imaju taj strah, gde ću sa detetom? E, to je to. Gde će sa detetom? Znači, ljudi si i u porodici, u dvoje, jako ekonomski slabija, zamislite kako bi bilo sa detetom, neko sam da izađe. Život sa nasilnikom u početku opstaje zbog ljubavi, kasnije zbog straha. Ana, ti si imala brojne pozive, razgovore sa ženama koje su trpele nasilje. Da li je to upravo tako? Da, uvek se vode time da prvo ga voli. Znači, evo, ja iz prakse i pogotovo sad ovde uz udruženje, kako razgovaramo sa ženama, prvo je to da ona voli nasilnika i ne smatra to nečim što je neprolazno i ona misli da može da ga promeni. To je, ja mislim, najčešća izjava. Da misli da može da ga promeni. Ne, niko se ne može promeniti i to je zabluda u kojoj žene žive i trpe i dalje, i dalje, i dalje, i onda ukoliko ne prekinu upravo može doći do fatalnih ishoda, ili kada dođe do krajnje granice, kada prekinu odu, ono opet dođe do fatalnih ishoda. Jedna strana. Druga strana je to da žele da zaštite porodicu. Smatraju da moraju u braku da ostanu zbog dece. Ja apelujem da je to pogrešna stvar, jer ta deca su sekundarne žrtve. Oni trpe nasilje isto koliko i roditelj. Na njih to utiče i na njih to ostavlja mnogo veće posledice kasnije nego što bi ostavilo posledice da se roditelji rastanu i da se žrtva skloni, znači da to nasilje prestane. Jer nekako kada na vreme se to prekine, vremenom se ta situacija i smiri. Roditelji malo, ja mislim da to i Hajrija isto iz prakse zna, roditelji malo, što se kaže, spuste loptu i nekako se sve te stvari iznivelišu i bude koliko toliko normalnija situacija i deca nemaju više problem. Ako ostaju u takvom okruženju, jednostavno počinju oni da budu nasilni i iz sindroma žrtve oni postaju kasnije nasilnici. Tako da u suštini u velikom broju slučajeva porodično nasilje rađa sutra nasilnike. Bez obzira da li si žrtva ili nasilnik, u tom momentu kasnije svakako ostaješ nasilnik. Evo koliko nasilnik, kada je ljubomoran, može da zaboravi prosto i na svoj život, bitnije mu je da uništi sreću onog drugog. Vidimo iz slučajeva koji su se desili prethodnih dana, pa da li postoji način da se to prepozna? Da li postoji način kako pobeći, skloniti se, ili je toliko izražen taj strah da ćete nasilnik uvek naći? Da. I strah je prisutan i neprihvatanja društva i porodice. To je jako boli. Zato je njih i sramota da kažu. Mene je bilo sramota. Znači, ja sam od mojih kolega, to i krila koleginica, jer ja gde radim, to ima 2000 radnika. Nekako me je bilo stvarno sramota. Pa ja sam odrasla osoba, mene je neko toliko izvređao da ja dođem tamo sva slomljena, ali ja moram da radim, takav mi je posao, da budem nasmejana, da budem tu, ali kažu ostavi brige ispred vrata. Ostavimo mi brige ispred vrata, ali to je jako veliki teret da vi morate da radite, da se nasmijete, a imate silni problema. I meni je sin jednom došao, jednom prilikom na poslu, pocepena majice i sav krvav. Znači, eto, kako u svetu, na primer, kolega ako vidi jednu modricu koleginici, on odmah prijavi u Norveškoj, na primer. A ovde neće kolega to da uradi. Neće komšiluk da uradi to. Ja sam to i predložila. Znači, svako ko vidi nasilje, a ne prijavi, nek plati 150.000 dinara kaznu. Iako neće da bude svedok ili ovo što se dešava. Znači, jedino tako možemo da uključimo sve ljude. Jer, kažem, ne može jedna nevladina organizacija ili institucija da reše taj problem. To mora svaki pojedinac da se uključi. Svi da budemo svesni, jer to može bilo kome da se desi.
bilo kome. Mi imamo ženu koja radi u banci, nije nasilnik ni muž, ni dete, niko nego prolaznik koji je ušao u stan i 2 godine nije pustio iz stana. Ali je čovek pratio vremenom kuda se ona kreće, s kim živi, sve je to ispratio. Kad je vidio da je ona sama ušla i došao do lifta, ona otključala vrata, on ušao za njom i gurnuo i ona 2 godine nije izašla iz stana. Znači, to može da se desi bilo kom, to ne bira ni profesiju, ne bira ni boju, ne bira ni godine, ništa. Znači, stres je, i o tome ne pričamo, koliko žena ima stres i umru od tog stresa. Ja znam ženu koja je umrla od stresa. Zašto? Zato što imala 78 godina, bežala je od ćerke, ćerka narkoman koji je htjela da je izbode nožem zato što nema novaca za te, već šta se kupuje, nemam pojma. I ona je pobjegla sa prvog sprata, povredila ruku i nogu, to smo izlečili. Ali kad je došlo vreme da se ona, da izađe iz sigurne kuće, da se vrati kod nje u stan, ona je dobila gušenje. I kad je dobila prvi poziv za sud. To nismo uspeli njoj da izlečimo, ona je jedno veče završila u kliničkom centru i nije se nikad vratila. Ko se ima pravo da prijavi nasilje osim bračnog, vanbračnog druga? Da li ste vi imali i kako ste imali podršku i svoje porodice, svojih roditelja kada ste rešili da prijavite nasilnika? Zapravo da ga napustite. Da. Pa ovako, ja sam stvarno imala podršku mojih kolega i moje porodice. Kao prvo, i stvarno sam, prvo što sam uradila, moj sin je otišao kod sestre, nije imao gde, on je bio punoletan, to kad se nama dešavalo, mi smo ostali i tad drugi dan Božića napolje, na ulici, bukvalno minus 18 je bilo, bez ičega, jer su nam sve uzeli. Jednostavno nisam znala gde ću i nisam znala da ispričam šta mi se desilo. Znači, nisam znala kome da se obratim, nisam znala gde da idem. U centru za socijalni rad sam išla, što je to normalno. U policiji, policija je imala dosluhu s njima. I to malo mesto, to je Grocka. Znači, u Grockoj to je povezano katastrofa. I nisam imala s kim da se borim pre, sa institucijama ili sa nasilnikom. Nisam znala s kim. I vidim da nemam izlaza. Ja pošaljem sina kod moje sestre. Ja sam slučajno saznala na pravnom fakultetu, žena koja sedla pored mene videla da, znači, suze same idu, nisam imala gde da idem. Ona kaže, pa idite u sigurnu kuću. Pa rekao, kako sigurno? Pa ima, kaže, sigurna kuća, ja sam bila. E, kad mi je ona dala informaciju, eto, neko nepoznat mi je dao informaciju, ne neko ko je zadužen za to da mi daje informaciju, ja sam se spasila, ja sam otišla u sigurnu kuću. Znači, koliko žena tako ne znaju, nemaju informaciju, nemamo vremena da se bavimo s time da li postoji SOS telefon, mi znamo za policiju i za centar socijalni rad. I oni su dužni da nas obaveste za dalje šta i kako. I gde možemo da se obratimo. Upravo to, Ana, pitala sam i Hariju, ko može da prijavi nasilje, evo u Aranđelovcu postoji kancelarija, aktivan je i telefonski broj, ponovit ćemo ga i tokom emisije, osim žrtve nasilja, ako ga ona ne prijavi, da li neko drugi može da prijavi nasilje? Ukoliko ne prijavi žrtva, kada je fizičko nasilje u pitanju, obavezu ima da prijavi policiji ustanova u kojoj je žrtva, zdravstvena ustanova u kojoj je žrtva zbrinuta. Osim njih, obavezu ima da prijavi svaki građanin. Znači, moramo da shvatimo da je to naša obaveza. Kao što se kažnjava ukoliko se ne prijavi kada vidite nesreću na putu, prođete, ili ako vidite krivično delo pa ne prijavite, jednostavno postajemo saučesnici u nasilju ukoliko to ne prijavimo. Tako da apelujem na sve ljude da obrate pažnju i ne da smatraju da to nije njihova stvar kada vide nasilje. Za druge stvari verovatno nije njihova stvar, ali u ovakvoj situaciji moraju da obrate pažnju i da nasilje prijave. Ukoliko neće da prijave nekoj instituciji, nek prijave nama, ili ako ne prijave nama, postoje civilni sektor, postoje mesta gde može da se prijavi nasilje i telefoni. Ne potenciramo mi samo nas, naravno, ali ima gde da se prijavi. Poenta je samo da probudimo svest da mora da se prijavi. Da. I dosta čute
ljudi koji su na položaju o tome, jer njih ugrožavaju radno mesto i gube autoritet. Mi imamo u našem udruženju žena koja je sudija, žena koja je profesor, lekar, koja je preživela to. I možete da zamislite kada ona mora da obavlja svoju jednu odgovoran posao, da ona priča o tome da se njoj nešto dešava. Znači, mi pomažemo, a ne pričamo o njima, ali kažem vam, mnogo teže pričaju ti ljudi koji su na položaju ili koji su na odgovornom mestu nego žene koje su, eto, trgovci ili šta već. Ali nama mnogo znači kad, eto, ja sam se oduševila da smo sa Milicom Dabović, našom košarkašicom, jednom zamolila, molim te, ajde sa mnom u emisiju, da kažeš i da daš ženama podršku da o tome treba da se priča. I onda je ona ispričala svoj problem i opet kažem ženama, nemojte da ćutite, treba on da ćuti, vi ništa niste pogrešili, nasilnik je pogrešio. Znači, nemojte vi da se stidite i vas da bude sramota. Pričajte ono što je on radio, što, i to treba stalno i ovde promeniti svest. Pomalo se ljutim kad puštaju ove spotove da su žene jadne, pretučene, modre. Ne, nisu žene jadne, nisu pretučene. One su jedni heroji koji su uspeli da izađu iz toga. Možete zamislite ko je to heroj koja iz Kalućerice pretrpela batine, brijanje, žigosanje i već šta, ne znam, 7 dana i da ne jede ništa. To je heroj, žena heroj koja se boji, da, boji se i mi bi se bojali. A kažem, ne želim da pošalju jednu pogrešnu sliku da su žene jadne. Znači, ko su žrtve? Žrtve su one koje su ubijene. Zato kažem ženama, nemojte da budete žrtve, nađite izlaz i samo idite napred, uvek postoji neko ko će vam pomoći. A često imaju priliku da kažu žene su krive zato što su verbalno jače, treba se povremeno ugristi za jezik da ne bi došlo do svađe, ali nasilniku nije potreban povod za svađu, pa recimo tu je i alkohol da pomenemo i to. S jedne strane svaljuje se krivice na žene u tom smislu. Niko nema pravo o vas, na primjer. Verbalno je i mene moj muž vređao, ali nisam bila jaka da ga ja udarim, jel tako? Znači, trebao je, ja sam ćutala, isto ćutala i molila i nemoj to. To su bile jako uvredljive, ne samo mene da uvredio, nego i moje oca i majku i sve živo, celu moju porodicu i svog sina čak. Nema niko pravo vas da udari ili da vas uništi ili da vam naruši zdravlje, može samo da kaže ne mogu više s tom da živim, mi se razilazimo. Znači, niko nema pravo vaše zdravlje da uništava, ne daj Bože da vas neko ubije zato što je vaš jezik duži nego bilo šta. Policija odmah mora da reaguje po prijavi nasilja. Ana, kako izgleda kada žrtva odluči da ga prijavi? Rekli smo, koja je to prva instanca? Pa prvo ide prijava SUP-u, naravno, i ukoliko postoji nasilje, a u većem broju slučajeva se jednostavno dokaže da postoji nasilje, izriče se mera zabrane od 48 sati i nakon toga izriče se mera zaštite od nasilja u porodici koja traje 30 dana. Veliki broj slučajeva je taj da posle te mere, kada se pokrene postupak za izricanje mera koje će štititi žrtvu u narednih godinu dana, nije hitan. Odnosno, to se odugovlači. Evo, mi imamo u udruženju slučaj gde je ženi izrečena hitna mera, bilo je nasilje u porodici, mera je istekla u decembru mesecu, mi još uvek nije nam zakazano ni prvo ročište za privremenu meru koja bi bila doneta za zaštitu od nasilja u porodici. Mislim da naše institucije i sudstvo uopšte ne shvataju suštinu ovih mera i ne shvataju da su žene stvarno ugrožene. One kada nemaju zaštitu, nemaju šta da pokažu niti da se obrate bilo kome, jer svi traže neki papir. Da bi policija reagovala, da bi sud reagovao, da bi bilo ko da bi reagovao, morate da imate papir, da imate zaštitu. Odnosno, da imate rešenje o merama izrečenim za zaštitu od nasilja u porodici. Ukoliko nasilnik krši te mere, onda se procesuira. Ovako, kad vi nemate nijedan papir, vi ne možete ništa da uradite. I zato žrtve negde imaju strah, jer ne radi se dovoljno, niti se one dovoljno štite.
Takođe, kad se izreknu te mere tih 30 dana, tu bi trebalo da bude uključen Centar za socijalni rad. Mi, evo, iz prakse za sve ovo vreme znamo da Centar za socijalni rad retko kad se uključuje u te situacije. Žene zovu da pitaju šta da radim, nasilnik hoće da vidi dete, ili će doći u vrtić, uzeće dete, odvešće ga, šta ja da radim. Centar uopšte niti se oglašava po tom pitanju, niti daje bilo kakav savjet, samo kaže obratite se advokatu. Sad, od kad je stupila na snagu zakon o besplatnoj pravnoj pomoći, Centar za socijalni rad se ograđuje i kaže mi više to ne možemo da radimo, izvolite obratite se besplatnoj pravnoj pomoći. Nije to način. Pogotovo ne u Centru za socijalni rad, gde su oni prva institucija posle policije koja mora da radi sa žrtvom. To je njihov posao. Odlučili su se da rade taj posao, znaju šta znači taj posao. Ja razumem i da nema ljudi. Prvo, mi nemamo dežurstva u centrima socijalni rad. Kad se desi u toku noći da se dogodi nasilje, odreaguje policija, centra nema. Nikada neće izaći na teren. To dosta žrtvu dovodi do toga da ona ćuti i trpi i da se plaši i da misli da nigde neće dobiti nikakvu pomoć. Ne mogu da kažem, imamo primere dobre prakse, evo imamo kada mi odreagujemo, ali opet moramo mi da odreagujemo. Sad smo imali slučaj da je nasilnik izbacio ženu i decu iz kuće, deci su ostale stvari u kući, nije hteo da ih pusti, niko nije mogao da ga dobije telefonom, niti da ga nađe, deca nisu mogla da idu u školu, niti da funkcionišu normalno, dok mi nismo reagovali. Niko nije odreagovao. Sad su i vraćene stvari i reagovalo se i on je procesuiran i tako dalje. Znači, ne treba mi da reagujemo i da upućujemo za stvari za koje su određene institucije dužne da rade. Ipak, srećom, tu ste u Aranđelovcu, kancelarija u slučaju da zatreba. Reći ćemo brojeve telefona, koja stručna pomoć je moći da im bude pružena, u kojim terminima, vreme. Kancelarija za sada će raditi subotom popodne, negde smo dogovarali da bude to 15 časova kao vreme u koje će moći da se dolazi u kancelariju. Rekli smo da je to u zgradi ispod Leonarda, u Knjaza Miloša, ja ne znam tačno broj, ali prolaz pored Leonarda. Telefon je 069 1 404 808. Za sad ovde trenutno u Aranđelovcu imamo stručnjake za pravnu pomoć, za psihološku pomoć i imamo socijalne radnike, tako da i tu vrstu pomoći i saveta možemo da pružimo, ali svakako koordiniramo sa kancelarijom u Beogradu i uvek, znači šta god treba, mi dovodimo i imamo sve ono što ćemo imati u Beogradu, odnosno što imamo u Beogradu u našoj kancelariji, imat ćemo i ovde. Znači i pravnu i psihološku i zdravstvenu, sve vrste pomoći koje su neophodne, bit će i ovde. Hajrija, kakva su iskustva u Beogradu, koliko žena vam se, evo da ne kažemo na dnevnom nivou, ali recimo na mesečnom, javi, šta kažu vaši podaci? Pa, mi u ovoj godini, ja ću da vam kažem, 17 žena mi se javilo, gde sam pitala MUP koliko se njima javilo, kažu 12 žena, jednu krivičnu prijavu su samo pisali u ovoj godini, a kao što vidite već 3 žrtve imamo. Žalosno je što imamo i ovu decu plus, ali 3 žene su ubijene u ovoj godini, a tek je januar mesec, što je to, znači, užas. Mi svaki dan imamo, što se toga tiče, i telefonske savete, mislim, ili me zovu iz Leskovca, Vranja, Kučeva, Bora, znači nema odakle nas ne zovu, stvarno svi znaju za nas i gledamo stvarno da otvorimo kancelariju. Evo, prva je ovde kancelarija, da će biti Ana Maksić koordinator ovde, i gledamo stvarno da im prvo što možemo da im vratimo to samopouzdanje i dostojanstvo, da se ne plaše, da se ne stide da to prijave i da se ne stide s nekim to da popričaju, da li to sa drugaricom, koleginicom ili nekim ko može da ih uputi ili malo da im otvori svest. A ta drugarica nek pozove slobodno Anu Maksić i stvarno mi ćemo prvo pričati s njom, ne moramo da je prijavimo, ne moramo ništa da uradimo, ali tu ćemo znati šta i kako da uradimo.
Nasilje je uvek bilo, čini se danas nikad vidljivijeg i brutalnijeg, ali ipak nekako se ranije sve to krilo, ljudi ga nisu prijavljivali. Verujemo da će i vaša priča probuditi svest o tome da ne treba nasilje da se trpi, da se mora napraviti korak dalje i da se može dalje. Da ne gube vreme nikako. Jel imaju pravo na život, život je jedan, život nema reprizu, ni jedan sekund se ne ponavlja, ni jedan minut. Znači, iskoristite vaš život i nemojte da date vaš život da neko stalno narušava vaš duh, vašu dostojanstvo i sve ostalo što ima ljudskosti u vama. Jednostavno se sklonite i pustite ga i slobodno pričajte o njemu da je on taj koji je takav da ne bi došao do druge koji bi tako uništio. Evo, Hajri, vi ste dali onaj pravi emotivni savet. Ana, očekujemo i vaš pravni. Ja bih samo apelovala da se nasilje prijavljuje, jer od devojaka do žena ne smemo da dozvolimo da se naše dostojanstvo gazi i ne treba da smatramo da je ljubomora sastavni deo svakog emotivnog odnosa, jer ko je ljubomoran, on je nesiguran u sebe i nasilje u stvari jeste i nesigurnost i nemoćnost da se neke stvari prevaziđu. Nekako živimo u svetu, obrnutom svetu Romeja i Julije, gde shvatamo da kada ubijemo drugu stranu, mi smo ostvarili našu ljubav. Ne, nije ljubav ubistvo, nije ljubav držanje uz sebe, nego je totalno nešto drugo. Prvo od toga da počnemo i lako ćemo posle rešavati druge stvari što se nasilja tiče. U nasilje najviše vodi i ljubomora, a kasnije bolesti, zavisnosti i druge stvari. Isto tako, uvek postoji način i uvek postoji pomoć. Samo one jednostavno treba da budu jake i da se informišu. A ako ništa, tu smo mi i da ih informišemo i da im pomognemo i da budemo uz njih svo to vreme dok prolaze kroz taj jedan životni period koji nije ni malo lak. I da kažem da to svakome može da se desi. Znači, niko od nas nije zaštićen od nasilja. Jednostavno, to moramo da budemo svesni i baš zato moramo da prijavljujemo i da budemo društveno odgovorni da pomognemo u takvim stvarima. Ali stvarno, kod nas ljudi ojačaju, nađu sebi put, jer mi stvarno, pored ovih pomoći što su stručne, želimo da im pružimo i ono što svaki čovjek ima, to su muzeji, to su razna dešavanja, druženja, putovanja. Gledamo stvarno da ih obezbedimo što se tiče i garderobom, i ako baš je u krizi neko, onda tražimo i banku hrane da nam priskoči u pomoć. Tako da stvarno gledamo da im nadomestimo to što ne mogu sebi da kupe i ne mogu sebi da daju, kao što je, na primjer, pregled za naočare ili nešto. Mi odmah to tražimo, institucije koje bi izašli u susred da nam pruže 10 pregleda ili ne znam koliko. Tako da gledamo stvarno šta god nekome nedostaje i ne može da nadomesti, deca da treniraju nešto, da uče engleski jezik ili već, oni to ne mogu sve da pruže sa jednom platom i mi gledamo stvarno kroz to da im vratimo njihovo dostojanstvo i da budu sigurni da nisu sami. Da, mi pored naših tih timova, ajde da kažemo stručnih u tom smislu, da pomažu na pravnom i nekom u psihološkom smeru, na jačanju žrtve, imamo i kulturni i dečiji i medijski tim i oni kreativni. Stvarno, i kreativni omladinski, sve imamo. Da, sve timove i svi radimo zajedno i nekako stvarno uspemo da pomognemo i deci i ženama i da ih uvedemo u normalan društveni život, u onu svakodnevnicu koju mi živimo. Tako da negde i potisnu to i zaborave i osnaže se. I stvarno, evo, imali smo slučajeve gde kažu da nisu ni verovale da može da se živi posle toga i da se kvalitetno živi. I da nikad ne bi se vratile, ali jednostavno uz grad. Minimalni rad je godinu dana. Znači, to nije mali period. Vidimo po tome, ona kad dođe, ona se stidljivo, sve priča nekako u strahu, stidljivo, a već posle mesec dana priča mnogo. Mislim da je ovde u suština da je ovo pomoć žrtva žrtvi. Da one najbolje mogu sebi da prenesu, to i jeste. I mi planiramo da imamo kampanju toga, da sarađujemo sa institucijama, baš to da radimo, žrtva žrtvi, jer one najbolje mogu da prenesu iskustva i jedne drugima da pomognu.
Tako da je to suština. Da, jer ne treba pravila i zakone praviti izvan glava ljudi, iskustvo je očigledno presudno i u vašem radu da bi bilo uspešno. Hvala vam još jednom na gostovanju, verujemo da ćemo se i dalje družiti, pričati naravno o iskustvima, mi se nadamo da ćete imati sve manje posla i sve manje korisnika. Da, i ja bih volila. A vama, gledalci, hvala na pažnji.